Naslutite šta im se sprema. Ulazak Ane Ćurčić u zadrugu 6 napravio je pravu buru i izazvao burne reakcije. Te brojne. Ana je razgovarala sa Aleksandrom Nikolić, Miljanom Popović, Slađom Lazić i Neca na garnituri u dnevnoj sobi. A prišao ti je. Jel bio besan? Pitala je Ana. Ma da, rekla je Aleks, znači on je besan, jeli? Opasan je, rijaliti je tek počeo. Peći ćemo ga na ražnju. Prvo lagana vatrica pa puna, rekla je Ana. Anđela se tamo onesvestila, smijala se Aleks. Meni je njihova ljubav ogromna, smijala se Ana. Iskompleksirala si ga ti, Aleks, što si rekla ne, rekao je Neca. Peći ćemo ga na ražnju, Ana i Aleksandra se udružile, skovale pakleni plan protiv Zvezdana i Anđele Đuričić.